Ljudi, da li ste normalni? Da li si impona vaša? I kape sve. I svakim novim klikom sigurno zarađuju više od mame i tate. Ja sam fashion beba, od ovoga zarađujem beba. Sve je state of mind. Šta rade dve guske na snegu? Sve, to. Maslina, zelena, aj crna. Ne bojte se ništa, to sam ja. Pračni krevet. Vidio što je ljuta debelica. Jao, baby, kakva si! Čekaj, čekaj da te ne zadam. Ajde sad. Polako. Tako je, tu sediš. Sediš i ne mrdaš, sedi. Guten Morgen! Dobro jutro i dobrodošli u još jedan vlogić. Pokupili smo Saricu, nalazimo se kod Smedereva. Da li sam ja rekla gdje mi idemo? Otvaranje ski sezone na Staroj planini. Baby, take it or leave it, but I know you won't leave it, cause I know that you need it. Look in the mirror, when I look in the mirror, baby, I see you clear. Ja moram staru planinu, ča se odmah imat ću, oko ne ja. Da li čuješ sa caro, da baby je tu, da li čuješ sa caro? Ja hoću da idemo na planinu, da jedemo slaninu. Ja hoću... Slanina, pešena, karmagi, ajvar. Maslina, zelena, ajcana. Da li si podala jaknu i zatvori je do gore? Poslala je jaca. Da li si podala ša? I kape sve. Poslala na solu ja. I kad sam podala češaj kako ću frizuru. I nisam ponela ni četkicu za moju prvu. Beauty blender, moram video da render. Naranka, uspavanka, caro. Slight left to stay on route 220. Šta ćemo sve sad mi? Da jedemo kad dođemo na Staroj planini. Da li ima neko pečenja? Slanine ili nema? Preko sve ima! Da me protera Bože, samo ajvar to može. Posle kapućina, sa sojim mlekom. Sa sojim mlekom. Sa sojim mlekom. Neću upiti kapu. I jesti ajvar. Jer to nije dobro. Ha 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 ha!
Zlatibora, nisam. Nisam. E, samo da se prijavimo da smo stigle. Bože, baby, stvarno si nenormalna. Ovdje je baš snežno, mi to nismo očekivale, ali, znači, mi smo stvarno posebni ljudi. I tolika je magla, da vidim. Da te vidim kako, sedi lepo, da vidim kako si lepa. Sedi, da vidim kakva si. Sedi, da vidim kakva si. Došla mačka iz grada, svi gledaju. Ajde, baby, drž ga. Ništa, u punoj opremi. Ne baš tako puno, zato što devojka nosi, je li to neki novi vid? Joj, Mico jedna, gladna, kako mi je, jako mi je žao ovih kućića. Jede lebat. Kaže čovjek, pripremite se, dobro se obucite, kao za skijanje. Ja da mi prozivaš pantalone. Da, rekao je čovjek, obucite se kao za skijanje. A gledaj nju, pa izvini, molim sa jaknom do pečenice, da, pazi meni, pazi meni. Možda mi pokaži samo svoj outfit, molim te. Outfit za skijanje, kreni od minđuše. Ove minđuše su eko minđuše. Eko... Koža. So... Solarni panel. Aj samo vidi da se mi pokažeš prema gdje mi se ruka zaleti. Ok, trudničke pantalonice, da, koje su savršene dužine, da, taman do članka. Jer, što da ne? Šta rade dve guske na snegu? Pa ništa, kao što ste i mislili. Mi smo nasli ovu bukvalno bebicu, ja mislim da ima mjesec dana, nema ni više. I bukvalno smo obe u stanju da plačemo, tako da ako možete, uvijek pomozite kucama kada je ovako hladno i kada je nevreme. On se toliko trese da ne znam šta da kažem. I u vašem komšiluku i gdje god pomozite im, bukvalno srce nam se slama sada. Bebiće jedna. Krenula sam da napišem komentar, ali su mi toliko zamrznute ruke pa ću da pročitam tuđe. Kaže... Ovaj hotel je najljepši u kome sam bio i želim da ovaj hotel podelim. Ups, ne podelim. Ponovo dođem. Rastko. Niš. Bukvalno on je napisao sve što sam ja htjela, tako da... Dok se mi u sobi naslikavamo i zaslikavamo, baby nam je u bolovima. Verovatno je pojela nešto što ne treba juče. I sada je tužna. Nemoj da si tužna. Nemoj da si tužna. Gdje si, Vici? Šta radiš? Je boli tiba? Jeli? Ljudi, da li ste normalni? Da li se sjećate Beča kada sam rekla da nikada ne pristajete na prvu sobu? E pa mi nismo pristale, pa ćemo vam sad pokazati novu. Saro, molim te, sprovedi nas. Ovo nam je closet room. Ne mislim na closet kao WC, nego closet kao ormar. A ovo nam je closet kao WC. Ovdje možete te kakite. A ovdje možete da se dužite. A ovdje možete da se brčkate. Ovo nam je pračni krevet. Ovo nam je dnevna soba. Ovo nam je kuhinja. Ovo nam je drugi deo kuhinje. Baby, pa ti si totalno zaboravila da im pokažeš svoj kofer. Dođi da mi pokažeš, ajde. Pokaži mi šta je tvoje. Ajde, će mi pokađati. Baby je za početak ponela ovu jaknu. Je to tvoja? Dobro, to je dobro, to je tvoje. Ok. Dobro, šta si sljedeće ponela, baby? Wow, je li to tvoje? Ajde da vidim kako ti stoji. Jao, baby, kakva si. Da te vidim. Jao, kako si slatka. Profesore, gdje si? Pipi. Pipi, divno. Pipi. A da vidim ovo. Joj, kakva si. I to je se slaže uz ovaj džemper sa novogodišnjim motivima. Vidite, da vidim, da vidim kako stoji. E, to ide tako zajedno. Baby je malo umorna. Protresi glavu, tresi se. Tresi se. Bravo, sad sedi. Tako je. Ovo joj je malo obični duksić, ovo nam je stari duksić. Bibi ima svoj peškir.
I ima svoj sampon. Idemo na masažu. Jele smo dobro. Bile smo u spa centru. Neki su gledali, neki su plivali. Kako ti iskustvo? Pogledaj ti ovo dimatulje. Za sljedeći spot znaš šta ćeš, ovdje si promišljala par dana. Si ti poludao? Uvenući narci iz bijeli, zapam. Šta si to pustila? Sada pitanje života, da li je moguće da se ja i baby spakujemo u ovoliko? A da li je moguće? Jel moguće? Da se djevojka za 3 dana spakuje? 1, 2, 3. To je sve za svaki slučaj, nikad se ne zna. Da. Za 3 giga net, nikakav problem. Bebe! Inače, baby ima fazon da želi naprijed da sedi i pravi se da se davi nazad, sad ću spustiti da to vidim. Jel se daviš? To sve kao glumica. Jao! Pa ovo je još jedna žena knedla. Čekaj, samo treći. Pojas u ruci. Kad te uzeo i policija, pa kad budeš treba platiš kaznu, pa će se pitati jesi ga držala u ruci. Malo pre ja došla u menjačnicu, kad kaže ove što drži menjačnicu. Jao, sad te evo gledam, ne mogu da verujem. Baš mi držiš pažnju, gledao sam ti i babu. Pa šta ću te iza menja motla ismejavati? Ismejavati? Ti si Miro tolika faca. Rekla sam ti da su u bolnici i rekli da kad si bila prošli put, da te neka devojka isto prepoznala. Ti si bre, legendica. Ova jutro srgovinja kaže, pa nisam znala da je to vaša unuka, moja ćerka pilje i gleda kad sam vidjela vas. Znači sam znala da će mi se ovo dešavati. Šta ti je? Tu, odnećena je. Ali Tijani nosim nešto. A je li ta Tijana toliko verna tebi ili si je ti zauzdala pa ona nema bolje i ne možete se otresti, a? S Jovankom, Dunja. Niko me nije stavio pod kapu bio ko ona. I na kraju mi je sve odnela gore iz te vikendice, leti ključe. Znači da se pazim. Ovaj, pa ti si ozgo, ovo je dole. Mira, ti si djavo. Pa Mira... Ispod Mire sto djavola vire. Mira, prošla sto djavola. E, vidim ja.
iskustvo iz tebe viri. Iskustvo viri, ne boj se. Sam išla u grad, bukvalno sam imala želju, isplanirala sam da kad vidim Enu, da je kažem da je ona toliki jedan car u životu i da me toliko svaki put raspodri sve. Nažalost, to se sad totalno sve promijenilo. Zato što je devojka, ja kasnim. Ja razumijem ljude koji kasne. Ne razumeš. Ali ne razumijem ljude koji kasne i rade live. Znači, ne. Dok kasne. To najgore, ja ne mogu ušte da se zadržavam toliko jer mi je bebi kući sama ceo dan. Ja odgaj, pa nije ona dete, ona je kjer. Upiškiće se budalo ako je samo 12 sati, okay, razumeš? Ok, sad smo u problemu, Dunja. Nismo mi uopšte u problemu. Pa vidi što je ljuta. Vidi što je ljuta debelica. Dobro je debelica, dobro je. Ona će nekog ubiti ovdje. Vid. Otkinut će volan! Iju, ja se bojim, nemaju nas! A ja nisam u bundi, ne važi se kako Ceca i Lidija bez bundi. Suzla pare, tak. Bebe se odrekla, Bogu se zarekla, nisam pokrekla. Zbog toga se dano noćno, ja osjećam moćno. Kada ti je moja moć, nemoćna sam dok postojiš. Radilo me 300 njih, a samo se ti brojiš. Imam još nešto gore. Sve je state of mind. Ko, da li je Baja? Baja. Čekaj, ja ću odmah znati. Poja, ovaj Dunjina i moja pesma. Budi spremna, počinje tvoja apokalipsa. Daj neku veselu. Ja volim inače sve ove crescendo momente u pesmama. Pa ona je kao najjači. To volim taj pun emocija kad se pevači daju. Da se opet rodim, život bi mi dao. Dobar dan želim. Ja upravo krećem na događaj koji Huawei organizuje. Prikupljaju se pokloni za decu i svratišta na Zvezdari. Ja sam malo pre bila da kupim te poklone. Neke sam kupila ovako napravljene sa Krisko, a neke ću sama da napravim. Tako da, evo, tražim šta bih to mogla da im odnesem, da je pametno. A našla sam i neke kockice. Ali ljudi, koliko sam ja raspoložena. Sad ću, sad kad budu pešu, pa to će da gori. To će da gori. Nemoj se ljutiš, molim te. Ja znam da ti ne žuriš nikad. Da ja noću nemam snaga, da te s drugom ne ljubim. Da s tobom ne bi mogla, neću više da te ljubim. Hvala lepo. Hvala lepo. Evo, ono kad imam outfit, pojavim se i kao na svadbama, dinara ovdje sada. Ovo je 300 do 20 imeni. To. Znači, ist, kao na svadbi kad se deci namunjite se, tu je haljina i sve i neko dođe u istom. To se nama desilo. Kada mi toliko prate vlogove da mi donesu M&M's specijalno ovdje u kafeteriju, hvala puno što se došlo. Ovdje smo na eventu i moram da kažem jednu stvar koja me jako nervira, a to je kada ljudi budu iz fazona, Dunja se ne druži ni sa kim više, Dunja se samo druži sa Sarom, to uopšte nije istina i sad ćemo to i da dokažemo. Dakle, jeste tu Sara, ali tu je i Pera. Ja sam Pera Žnera. Pera! I nije nas samo troje, nas je ovdje četvoro. Kada bih trebala da kažem koliko se to dana nisam javljala, verovatno bi se zabrojala istog momenta. Nije pozitivno. Ček, da izbacim rame. Gore. Nekako se osjećam baš da su eventi i svi događaji prestali. Sada nastupa malo dosadniji život i malo usporeniji tempo. Sad sam krenula da uradim neki super zabavni intervju za televiziju O2, što je bivši B92.
Mladi su televiziju zamenili YouTube kanalima, a TV i filmske zvezde YouTuberima, što je i logično budući da svetski poznati YouTuberi imaju po nekoliko miliona pratilaca. Naši najpoznatiji YouTuberi imaju nekoliko stotina hiljada pratilaca, mladi ne više od 20 godina i svakim novim klikom sigurno zarađuju više od mame i tate. Dunja Jovanić je YouTube zvezda u usponu. A da li sve svoje vlogove kačiš na YouTube? I kako odlučiš koji baš okačiš? Znaš kako, materijal za jedan vlog se snima, odnosno priprema, po mesec dana. I onda ja tu navučem, na primjer, 3 sata materijala i od 3 sata napravim kvalitetnih 20 minuta. Sve radiš sama? Sve radim sama i ljudi onda misle kao, jo, ali ovo živi lud život. A u stvari, tebi se svaki treći, četvrti dan desi nešto što je wow i ti stvarno kažeš, ja, ovo bi stvarno vredilo snimiti i pokazati. Naravno da ne pokazujem ono dan kao juče kada sam bolesna, muka mi je ceo dan, tu nema snimanja. I koja je uloga novca u toj priči? Pa dosta se vrti novac. Ja mislim da mnogi influenceri zarađuju više nego direktori banaka, bukvalno. Dunja, koliko je bitan like, share i koliko ti ljudi prati? Šta je u tim ciframa? Pa, možda je na YouTube-u najbitnija brojka koliko te ljudi prati, zato što to je nešto čime se ti prodaješ. Ja sam ta i ta, imam toliko i toliko pratilaca ovde, tamo ili vamo. Like je uvek poželjan zato što like negde znači ljudi su videli moju sliku, cene moj rad i moj trud. Dobro jutro i dobar dan i nadam se da sam nedostajala kao što možda i jesam. Danas je treći i ja sam bila na raspustu. Dakle, rešila sam da mi treba malo vremena da se odmorim od mreža. Nisam nešto bila ni na storiju, nisam postavljala slike na Instagram, nisam se snimala za vlog, nego sam prosto malo uživala. Izlazila sam, mislim da sam za 2 nedelje izašla 7 puta. Baš sam onako mnogo ispavala, poslednjih 5-6 dana nisam radila uopšte i to mi je jako prijelo, ali naravno da bi bilo čudno da to potraje. Tako da danas se vraćam snimanju, sada idem na fotkanje, fotkam se prvi put sa Senjom koju ćete posle videti, idemo u jedan hotel gde ćemo fotkati neke random fotke. Sutra imam zakazan razgovor za američku vizu zato što u februaru bih trebala da idem za Ameriku i vraćam se treninzima, vraćam se svakodnevnom životu. Kaže da Dunja ne može da bude u Grand Fazonu, greši. To je vrat. Upravo smo završili fotkanje, ovo je bila poslednja haljina. Link za ovu i za prethodnu haljinu ću vam ostaviti u opisu videa, a fotke nadam se da ste već lajkovali. Dobre vesti su da sam upravo dobila vizu, ali sam sve vreme razmišljala o tome koliko je u stvari ceo taj proces za dobijanje vize ponižavajući. Čekaš svoj broj, bojiš se, strepiš, baš grozan, ovako generalno osjećaj. Htela sam da kažem da upravo sada idem na laser. Znam da me bukvalno progonite što po mailovima, što po DM-ovima za elektrolizu i za laser, da vam kažem svoje utiske jer nikako da uradim taj drugi video. Samo ću vam sada pokazati kako izgledaju moji zulufi sada. A dobro znate da su pre bili takvi da sam mogla riblju kost ovde i riblju kost ovde da napravim. Tako da sad vas vodim tamo sa sobom, reći ću vam neke svoje opšte utiske i imam i malo iznenađenje za vas. Ne bojte se ništa, to sam ja. Sad sam upravo došla, kao što sam rekla, u salon M. Prošle godine kada sam radila laser, nisam radila ruke i noge, s obzirom na to da mi se toliko
svidelo iskustvo celo, da ništa ne boli, a da mi je mnogo lakše bez tih silnih dlaka. Ovaj put ponavljam regije koje sam radila i radim ruke i noge. Ono što ću vam reći što se tiče lasera jeste da mi je najveće olakšanje što se tiče pazuha i prepona i mislim da to svaka žena treba da uradi u kom god da ste fazonu. Ono što ste me najviše pitali bilo je pitanje koje se tiče elektrolize. Ja jesam radila elektrolizu Zulufa i zaista sam imala onako baš guste kaubojske zulupe, da tako kažem. I radila sam elektrolizu 3 puta. To metodo sam zaista uklonila najveći deo dlačica, ali neke su mi se, nisu mi se vratile, već su mi nove izrasle, tako da sad ponovo imam. I sad smo se dogovorila da ću sljedeći put to da radim laserom, jer sad više nemam vremena toliko da mogu da radim elektrolizu. Ako idete u salon M, podatke njihove ću vam ostaviti ispod. Ukoliko se javite da ste došli preko mene, za elektrolizu dobijate 10 minuta gratis i za laser dobijate 10% popusta, što mislim da nije uopšte zanemarljivo. A osim toga, u dogovoru sa salonom M, salon M i ja vam poklanjamo 5 laserskih tretmana za pazuh. 5 devojaka će dakle dobiti po jedan laserski tretman, sve što je potrebno da vi uradite kako bi dobile ovaj poklon jeste da u komentarima ispod videa ostavite svoj komentar iz koga ću ja moći da zaključim da baš vi želite da dobijete ovaj tretman laserom. Mića Teg nas trenira posle paste. Nama nije dobro. Mi varimo na treningu. Spržena sam, osjećam se na laser. Naš današnji savjet koji se tiče treninga jeste pod jedan, nemojte jesti pastu, pogotovo ne sa parmezanom. Drugi savjet, nemojte posle toga da se betonirate lateom i onda dodate u teretanu u nadi da nećete izgledati kao da ste trudni. Bukvalno meni par ljudi čestitalo. Zašto uvek sve pogrešno radimo?